Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, ne odoljiš sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moja današnja gošća je Eva Ras. Dobar dan i dobrodošli. Evo, ispunio sam vam želju, a vi sad meni recite što ste me toliko molili da vas pozovem u goste. Nije mi dovoljno što sam 50 godina bila glumica, nego sam strašno želela da vidim zašto su emisije toliki fenomen. Pa hvala vam na komplimentu. Nego pročitao sam u novinama da ste odlučili da povećavate usta. Pa zar moja država ne treba da se ponosi mnome što ja brinem o sebi? Ali Eva, pa neće vas pozvati opet na farmu. Čak i ako budete imali usta kao ceca. Ja sam nju vrlo gotivila jer ona je jedno pre svega lepa žena. Ume da se umiljava, da ima mnogo kvaliteta. Dok nisam primetila da se ona šlihta uz one kojima dobro ide. Ali Eva, ja sam čuo da to za vas pričaju. Ja sam postala svetica. Ne razumem vas sada. Kogod mi se udvarao, jako je loše prošao. Jer ja nisam se folirala, nego sam odmah rekla odbite čoveče, ne dolazi u obzir. Joj Eva, dogovorili smo se da nećete u emisiji izmišljati kako vam se stalno udvaraju. Moja glupost je bila grandiozna. Ali publika će mene opet voleti, svakako. Razumeo sam samo ovo za glupost. Uff, gubim koncentraciju i mislim da je zato bolje da završujemo se emisijom. Hvala vam što ste mi bili gost, a mi se, dragi slušalci, čujemo sutra. Vi nešto morate da radite, morate da se zaposlite, morate da zarađujete pare. Eva, nismo više u programu. Ti si tako poseban, ne odoljiš sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.